ja želim još jednom da se zahvalim američkom ambasadoru i američkoj ambasadi, naravno i američkoj vojsci na jednoj izuzetnoj saradnji koju Pirot ima sa njima i na jednom velikom poklonu, to je ovaj inkluzivni centar na preko 400 kvadrata sa okolnim prostorom i siguran sam da će ovo biti objekat od ponosa za naš grad, koji će osobe sa invaliditetom i razne druge kategorije udomiti i smestiti na pravi način. Mi ćemo se potruditi da ovaj objekat bude održiv. Odvojili smo novac u budžetu za finansiranje organizacije koje se bave ovakvim osobama. Odvojili smo novac u budžetu za opremanje objekata i za opremanje za funkcionisanje. I siguran sam da će ovaj objekat imati svoju pravu namenu i omogućiti podizanje kvaliteta usluga prema ovakvim osobama. Još jednom se zahvaljujem na uspešnoj saradnji dosadašnjoj i siguran sam da ćemo i dalje lepo sarađivati i da ćemo naći načina i projekte da dalje sarađujemo.